Show. Ćao. Ja sam Jana Sprikovska i dolazim iz Skoplje. Pozdrav. Imam 20 godina. Super. Pozdrav, mi volimo Skoplje. I šta ti hoćeš, želiš i šta ćeš nam pevati? Favorito od Hurricane. Ok. Može. Već okay. Drugi put. Sijam kao milion, a ti si u mraku s njom. Priznaš da se skrivio, šta si to sad učinio? I direktnom linijom. Smatram da me razlikuje od drugih kandidata, možda to što sam pozitivna, uvek nasmejana. Moj si favorito i to, i to tebi sve se oprašta. Volim te, ali samo smanji, bar malo doživljaj. Moj si favorito i to, i to nervni sistem pomeraš. Stani malo, bit će ti žao kad ljubav oteraš. Jano, ne znam da li je do imena, ali sam prijatno iznenađen. Jedna stvar, mislim, pevanje ti je dosta dobro, ali imalo bi tu stvari na kojima bi trebalo da se radi. Malo pokret, da, malo da oslobodiš telo i tako. Malo imam prema ali, za to. Ali, kako bi ti rekao, bolje što je dobro pevanje na ovim drugim stvarima, može se radi. I pokret, i stilista neki dobar i tako. Važi, ali, važi. Hvala dosta je to puno. Bilo dobro. Hvala ti.